Ja bi ti ga došao i on da vidi šta je sa to tu. On je došao da vidi kakav je to plavi komplet. Da vidi kakav je ovo plavi komplet. Šta je sad ovo, vidite ljudi. Taj Šarenko. Kaže, hoću i ja da se snimim, da ja vidim ovdje šta se dešava, da budem glavni. To je to. Pogledajte. On samo lepo je došao i rekao, a gdje sam tu ja? U celoj toj priči. Eto, ljudi, vidjeli ste i čuli ste, pa dobro, Nada, ovaj Cicko, ovaj Šarenko, šta sad, i on je došao tu da... Da, i on je došao sada na vrata i da mauče, da ga pustimo da ruča. Mm-hmm, vreme mu je ručka. Vreme mu je ručko, da, evo ga, ruča sad granula i tako, evo, ja, vidite. A granule... On je tu stalno i on... A granule... I on je član porodice tu. Ja, vidite, granule, granule su stigle ovde. On je član porodice i nema to. To je to. Ne vredi, jeste. Vidite. A prisla si vam u frišteru, ne smetite, kjede granule. Eto, jeste vidjeli jutri? Da, jeste. Ovo je popodne, prepodne smo bili jako aktivni, od nas smo obišli veliki deo grada, mnogo cicki, mi ne možemo sve da snimimo. Sada opet popodne hranimo sa mesom, sad ćemo da jedemo, evo već, Dejane, da li je sad ono meso tamo? Pripremamo meso, i za cicke, i za kuce, sve. Kuce, ima i tamo dosta, još. Imaju granule isto da se ponesu večeras isto u jedan objekat tamo gde je napušten. To moramo kasno, zato što nam ljudi kradu neku hranu, mi ostavimo, kad se vratimo odmah posle pola sata, nema ništa. Da, tako da moramo to večer. Moramo noću da nosimo nekim kucama, macama, da maskiramo, da jednostavno na neki način dostavimo i zaštitimo te životinje, jer ljudi čak došli su na takav nivo da im kradu hranu. Da, to su maske. Drže neke ljubimce svoje, ali neće da kupuju hranu. To je u tunelu, u Karađorđevoj, da. Eto, to vam je to, ljudi, da znate. Da, to moramo večera da nosimo granule i meso. Eto, to vam je to, da znate. Znači, celo dan smo opice. A vidite ovoga, vidite ovoga Šarenka. Vidite Šarenka, on je došao sad ovde da bira iz velike kese. Tako mu je najslađe. Znači, on sad hoće iz kese. On je kupa celo dan, i noć i dan. Eto, vidite. Dolazi kad hoće, ide kad hoće. Ili vidite, samo da vidite šta radi ovaj Šarenko mezimac. Da, mezimac, znaš. To vam je to, ljudi. Jeste. A šta mogu da kažem, mogu samo da vas pozdravim, da vas pozdravimo. Da volite životinje kao i mi, da se družite sa nama. Tako je, i šta da vam poželimo sve najbolje, sreću, zdravlje, puno ljubavi u životu. I da volite životinje, da ih nahranite. Jedan od uslova, između ostalog, je i to. Znači, biti nesebičan, voleti, podeliti sa nemoćnim. A ova stvorenja su na neki način nemoćna i treba im ta ljudska pažnja, ljudska pomoć, koja, eto tako, nije velika, a opet mnogo, mnogo znači. Jeste. To je to, znači... Hvala vam unapred. Unapred hvala svima koji ovo prate, koji gledaju, vidimo da ima mnogo ljudi, mnogo lepih komentara, ima ovde, imamo pratioca i iz Slovenije, iz Hrvatske, iz Nemačke, iz svih zemalja, pa čak... Ima kada je vreme, jutro s hladnom, obuvaj se čizme, maskiramo se. Da, mi to ne gledamo. Ne gledamo, umane čizme se obuvaju svako jutro, znači hladno je... Vreme je, mora da se obuje dvoje, troje čarapa, guma je hladna, tako da se oblačimo i onda startujemo. Po neke dva sata vremena ne možemo da obiđemo samo grad, da bi nahranili životinje. Danas smo imali dosta aktivnosti. A ovo je sad malo predah i eto tako. Tako, juče smo mnogo imali aktivnosti, nažalost nismo uspeli zbog lošeg vremena i nekih drugih stvari, baterija se ispraznila. Ali mi sada nastavljamo ponovo mleveno meso da dajemo kucama i macama do mraka, još jednom moraju da se nahrane. Dakle, jučer nismo mogli sve da snimimo, nažalost, evo, danas smo se malo potrudili, ne možemo, kažem, sve da zabeležimo, ali mi radimo, mi nastavljamo, mi idemo, i to je to, poenta ovoga, nećemo mi... Da, i preporučili puno ljudi da se malo okrenu ovim životinjama. Baš tako, baš tako. Bilo bi im humano. Baš tako, to je ono što kaže nesebično, bez ikakvih prevara, bez ikakvih laži, od srca, sa puno ljubavi. I samo to. Da, prijatno. To je to, ljudi, znači, eto, Dejan Čupa Art, ja i Nada radimo i dalje. Vi vidim da pratite i hvala vam. Ko ne prati, neka zaprati, nek subskrajkuje, nek lajkuje, neka širi priču
ovu našu, ko može da pomogne, neka pomogne. Ima i račun tamo gde može da se uplate neka sredstva, bilo kakva pomoć, mnogo nam znači, sve je skupo, borimo se, odvaljamo sredstva, Bože moj, mi idemo, mi ćemo ovo dalje da radimo, mi ovo nemamo nameru da prekidamo, bez obzira na sve, na sve teškoće, veći krug širimo, ne vredi, ali širimo sve ovo, idemo, kažem vam, danas po celom gradu išli, mnogo smo prošli, nastavit ćemo to popodne. Sada opet popodne, imamo turu sada isto da se da životinjama popodne večera. Tako je. Namjerno na nekoliko strana ovde. Na, imamo zrade, granule ovde, imamo spremne, tamo, imamo salamu. Sigurno 10 maca, kuca, 2-3, a večeras ponovo idemo u napuštene prostorije gde ostavljamo isto granule. Znači. Evo vidite ljudi, ona dobija i ovaj viskas koji neki obožava. Ne. Koji je jako bitan za nju da se ona oporavi. Da se opore, pošto je sterilisana. Da, da. Aj ti jedeš drugo vam. Eto, vidite. Ova cicka koja se i dalje ovde oporavlja, koja boravi, ona ovde malo na vazduh, ali ovde boravi uglavnom. I jako je bitno, sad ima neki mir i ima pojačanu hranu, onoliko koliko ona može, neograničeno da jede. I to je to, bitna je pažnja. Bitna je pažnja, mnogo ljubavi i razumevanja u celoj ovoj priči. Eto, vidite ljudi. Ja skinem ovo, idemo tam kod tebe. Vidite, molim te, ovoga cicka, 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 jakoga cicka, ovoga šarenka, koji, šta, koji je rešio da se malo igra. Toliko ljudi, veliki pozdrav, pozdrav svima od srca, zdravo, zdravo.